I sada ću vam to otkriti i pokazati. Nove gume, nov auspuh, nove plastike. Idi dodaj mi onaj skalper, Živko. Bravo. Hvala. Istrčale i umorile. Prvu vožnju, eto lagano, sa belom mapom. Milica je sve starija i starija. Već ima 6,5 mjeseci. Tom psu zima kao da ne predstavlja ni najmanji problem. Će ova lepota biti još lepši. O, dobro jutro. Ste dobre? Kako ste spavali? A? Gde ste, zverke? Ste lepo spavali? Dok se ti protegneš i rasaneš, prođe pola dana. A Micka? Micka raste. Micka je jako porasla. Da te vidim? Inače, Milica stvarno dobro sluša, brzo uči i dobro se slaže sa Živkom i Zoricom, što je najbitnije. Milica raste, sada ima 3,5 mjeseca i postala je veliko štenje, više nije mala beba. Brzo uči i obećava da će naslijediti tatu. Za sada je tako, a vidjet ćemo da li će tako i ostati. Veoma je lepa i perspektivna. Ono što je meni najbitnije, ona se sa Zoricom i Živkom super slaže. Zorica je tako nesebična prema njoj, podeli i hranu i krevet za spavanje, stvarno se dobro slažu. Zorica je puna ljubavi prema Milici, ali Zorica nije svesna njene snage i veličine, tako da često u igri nagazi Milicu ili odgurne da nju to zaboli i zacviri. Ali ona to ne radi ni najmanje iz neke loše namere. Dok Živko je jako nežan prema Milici. On je veoma tolerantan prema njoj, ona ga grize, ujeda, trči za njim, a on neće ni da zareži na nju. Međutim, Živko nije prema Milici kao što je to Zorica. On sa njom nikada ne bi podelio obrok ili tako nešto. Sebičan je prema njoj i što se moje ljubavi prema njima tiče. Kada Milica priđe da je pomazim i kada hoću da se poigram sa njom, Živko se stvori kao metak. Odmah tu, odgurne je i hoće samo njega da mazim i njega da volim. On ni ne da da nju pomazim. Milica je naučila dosta komandi. Donosi mi sve što joj bacim, slijedi tragove od životinja i prati Živka u polju i u terenu. Izgleda da će ona naslijediti i te lovne, divlje instinkte od Živka. Zorica ko Zorica više ne raste toliko. Sada njeno napredovanje se ne primjećuje golim okom. Dok Milica iz dana u dan napreduje i njen napredak sada se vidi preko noći. Čak i sinoć kada sam je ostavio u garaži, čini mi se da je bila manja nego jutros kada sam je u garaži zatakao. Ona sad baš naglo raste. Međutim, danas u ovoj garaži nismo ni zbog Milice, ni zbog Živka, niti zbog Zorice. Nismo čak ni zbog ove stare harmonike koja u garaži godinama stoji. Ovdje smo danas zbog mene. A to nešto zbog mene je upravo ovo ovdje. Zove se Hulk i zelene je boje. I sada ću vam to otkriti i pokazati. A to je upravo ovo. Nov motor. To je nov motor koji mi je stigao još pre par dana. Ali ja nikako nisam mogao da uhvatim slobodnog vremena da otvorim ovu kutiju. Danas je hladan dan, noćas je padala kiša i za danas je najavljena kiša da pada tokom čitavog dana. Tako da sam rešio da danas otvorim ovu kutiju i vidim šta se to nalazi ispod nje. Jutra sam skuvao kafu i rešio sam da je ovog jutra popijem sklapajući ovaj motor. Sada ću da podignem ovu kutiju i da vidim šta se to tačno ispod nje nalazi. Inače, to je trkački motor. A ja sam rekao da se opraštam od takmičenja i od trka. To sam rekao u snimku
kada sam vozio trku u mom gradu. Međutim, na insistiranje moje porodice i najbližih drugara odvezao sam još 3 trke nakon trke u mom gradu. Sa sve 3 trke doneo sam po pehar. Doneo sam 2 prva mesta i 1 drugo mesto. Ta ista porodica i ti isti drugari su mi pomogli i da kupim ovaj motor. Da nije bilo njih, ne bi bilo ni ovog motora u mojoj garaži. Pomogli su mi kako je ko mogao. Neko je doterao motor, neko je dao nešto novca, uglavnom bez njih ovaj motor ne bi bio u ovoj garaži. Također moram da se zahvalim i X-Motu jer je izašao u susret i napravio mi pravu drugarsku cenu za ovaj motor. Napolju je jako hladno, a samim tim hladno je i u ovoj garaži. Tako da ne mogu više dan gubiti, moram se aktivirati kako bi se ugreo i krećemo s mjesta. Podižem karton i otkrivam šta to ima ispod kutije. Kako bi ti mogla da mi pomogneš da uhvatiš jednu stranu? Ajde probaj nešto. Da budeš od neke koristi. Kako misliš ti da ja sam ovo? Tu stranu, ajde. Uzmi, podiži u vis. Pa nisam ni mislio da hoćeš. Dok se Živko ne vrati u garažu, sve moram sam. Wow! Pogledaj ti to. Pa ovo je stvarno nov motor. Ovo je ujedno i moj prvi novi motor koji sam kupio. I posebno mi je drago što on nije sklopljen, nego je baš ovako u ovoj kutiji se nalazi. Ovo je bukvalno kao da imam 3 godine i da mi je neko kupio Lego kockice. Ajde da sklonimo ovaj karton i da počnemo da uživamo u sklapanju. Jeste i vi srećni kao ja? Ajde. Nove gume, nov auspuh, nove plastike, fabričke nalepnice na njima. Sve novo, motor neupaljen, kutija neotvorena. Pogledaj ti ovo. Stvarno želim svakom ko voli motore da ima priliku da jednom u životu kupi nov motor i da ovako uživa u njegovom otvaranju i sklapanju. Iako jedva čekam da mu čujem zvuk opet sa druge strane i ne žurim toliko jer znam da će mi poslije biti žao što je to vreme sklapanja tako brzo prošlo. Ali nakon sklapanja ostaje želja za prvom probom i testom ovog motora. Jel tako, Zorka? Ajde. Sada možemo dalje da sklapamo. O, vidim ja neka galama. Pa došao si ti, gospodine. Ti izgleda čekaš da sve završim pa onda da dođeš. A evo zašto on ne dolazi kući. Pa kako da dođe kući? Šta da radi kući kad ove dve ga maltretiraju toliko? Alo, da ga ostavite na miru. Sad ću vas dve da isteram iz garaže i onda ostane da mi pomaže. Skitaro jedna, po celu noć skitaš po selu. Lutaš kući, ne dolaziš. Pa i treba da te maltretiraju. Ako, grdite ga vas dve umjesto mene. Jaoj. Pusto žensko, šta ti? Samo zvoca, evo. No, da se ja vratim mojoj igrački i mom igranju. Da vidimo šta je ovo. Ovo je branik. Je li ima još nešto u ovoj kutiji? Nema. Ova kutija me veoma zanima. Sada ćemo da vidimo šta to imamo tu. Gledaj, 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 gledaj. Alo, žene, ostavite ga na miru. Imamo šrafove. Jedne, druge, ovo su za prekidače. Čaure prednjeg točka. Štender. To ide tu. Onda da vidimo dalje.
ključ za žice, ključ za svećice, prelivno crevo za rezervoar. O, knjiga! Pa da, kad je novo mora imati i uputstvo. Ne znam, nikad nisam imao nov motor, nikad ovo ovako nisam otvarao. Čini mi se da ima još jedan sprat ovdje. Bočna plastika. Evo ga ovdje. Evo kako izgleda štender kada motor kupite iz Europe. To je štender od Gasa. Evo kako izgleda štender kada kupite motor iz Japana. Ali dobro, koliko para, toliko muzike. Ajde, da vidimo šta je još u ovoj kutiji, pa ćemo, daj mi je skalper. Idi, dodaj mi onaj skalper, Živko. Bravo. Hvala. Guvernala, da. Tu više nema ništa. Sada možemo da počnemo da sklapamo motor. Jedno po jedno. Idemo redom. Evo ti, ajde, uzmi. Evo tebi, ajde. Evo Žika, uzmi. Ajde, nosi to napolje. Nosi napolje. Tako. Gas ide na ovu stranu, prekidači, ovaj ide ovdje, on je za start, ovaj za gašenje, on ide ovdje, kvačilo ide ovdje. Fabrika ga je podmazala dobro, ali od viška ne boli glava. I nikad mi je bolela. Najveći deo posla sam završio i sada ću da, pošto je motor na točkovima, da izbacim ovu metalnu platformu i onda ću lepo da naštelim guvernalu, pa ću da stegnem prednji točak i da stavim branik tablu i to je to. Stavljamo akumulator, palimo motor. Samo malo, majstore. Vama ništa ne promiče, a? Guvernalu sam dotegao i postavio baš onako po mojoj meri sve komande da budu. Postavio sam prelivno crevo na poklopcu rezervoara. Evo je baterija, samo trebam da je montiram. Kako je to kad je sve novo. On je danas ovako čist.
i nikad više ne može biti ovako čista. Bez jedne prašinke. Kolicko je to akumulatorče. I ono uspje da pokrene ovakvu zveru. Nije to tebi interesantno, veruj mi. Mislim jeste, da ga pokvariš. Sada mu dajemo struju. Meni je žao što sada moram da im napravim buku. Milica spava, ali morat ću da je probudim. Gorivo sam sipao, akumulator sam povezao, filter vazduha sam nauljio. Da vidimo samo, jesam li na leru? Jesam. Moram sačekati malo dok navuče gorivo. Opa! To je bio prvi start. Wow! Sviđa ti se i meni. Probudila si se mala. Motor sam završio. Spakovao sam ga. Maksimalno sam se potrudio da budem pedantan oko njega. Ceo dan sam ostao oko ovog motora, a to bi možda mogao da uradim i za, eto, da kažem 2 sata. Svaka plastika je na svom mjestu, svaki šraf je na svom mjestu. Svaka komanda je na položaju koji meni odgovara. Motor sam naštelovao, sljedeće štelovanje je na stazi. Motor ću sutra izbaciti napolje i lepo ga snimiti sa svih strana da se vidi kako je ovaj Hulk stvarno prelep. Ovaj video se neće završiti ovdje jer ne bi bio kompletan. Video se nastavlja na stazi. Čim se ukaže prilika i vremenski uslovi budu odgovarajući, podloga na stazi bude lepa za vožnju, otići ću da napravim trening i testiram ovaj motor. Treba ga prištediti na gasu kako bi se lepo razradio. Nakon tog prvog treninga ću promijeniti ulje. Nakon te zamjene ulja, sljedeći trening, motor ide pun gas. Zorka, gdje si re? Evo ovako, danas je Sveti Nikola. Veliki praznik, crveno slovo u kalendaru. Pošto danas ne radim, a Kawasaki već više od 15 dana čeka u garaži. Kawasaki bi mogao da čeka i još 15 dana, i još mnogo duže. Ali ja više ne mogu da čekam stvarno. Danas je ujedno i prelep dan i zadnjih 4-5 dana nije padalo kiše, bilo je sunčano i toplo. Tako da se zemlja malo osušila i mislim da je danas pravi dan da probam motor. Vremenska prognoza kaže da je ovo stvarno posljednji lep dan. Već sutra počinju mrazevi, sneg, kiša. Tako da danas idemo da probamo Kawasakija. Ovaj motor ima modove vožnje. Na njemu je trenutno zeleni, on je srednji. Imamo crni i beli. Beli je najslabiji, on je mekan, a crni je baš sportski. Danas ću da stavim prvo beli mod, sa njim ću voziti prvu vožnju, pa ću posle možda vratiti zeleni. Crni sam siguran da mi neće ni trebati.
Šta je bilo? Zaspali ste. Ajde, stigli smo. Ajde, napolje. Šta je bilo? Hoćeš ti malo soka, a? Biši. Ne vredi. Morao sam da ostanem do samog kraja dana da vozim motor. Toliko sam uživao i toliko mi je bilo lepo da jednostavno nije mi se išlo kući. Evo, vozio sam bukvalno do pre 15 minuta, samo sam nagurao motor i opremu u kola. Ceo znoja sam ušao u kola, ne znam da li se može vidjeti koliko su stakla zamagljena. Vožnja je bila prelepa, stvarno sam uživao u ovom posljednjem lepom danu ove godine. Već od sutra kreću mrazevi, kiše, sneg. Da, za sutra je najavljen sneg. Stvarno neverovatan dan za ovo doba godine. Ih sad ništa ne vidim. Došao sam na stazu dok su se Zorica i Milica istrčale i umorile. Ja sam taman izbacio motor, spremio ga za vožnju, podmazao ga i ja se presvukao, obukao opremu, seo na motor i krenuo da vozim. Prvu vožnju vozio sam nekih 10 minuta, baš onako kako knjiga kaže, sa malo gasa. Klizavo je bilo jako, tako da... Alo, dosta, nema svađe, bez svađe. Tišina. Zorica spava, a Milica je dira. Ćao. Ne daju. Budi mirna malo. Gde sam stao sad, ne znam ni ja. Da, odvezao sam prvu vožnju, eto lagano, sa belom mapom, najlakšom, najmekšom. Isprljao sam motor lepo, jedina vožnja je bila danas u kojoj nisam pao. Bio sam možda oprezan i nisam pao. I bio mi je mnogo čudan motor onako. Sve je to super, ali dosta je drugačije od gasa. Jeste ovo nov motor i to sve, ali mislim da sam sada sa gasom mnogo brži nego s ovim motorom. Što naravno neće biti u buduće. Naviknut ću se ja na ovaj motor. Uzeo sam i zamenio sam mapu, htio sam da probam sa zelenom i ona mi je onako čučnula baš dobro. Motor me tada počeo podsjećati na gasa. Mnogo mi je već bilo lakše i bolje. Odmah sam bio brži i odmah sam počeo da vozim motor i više mi je odgovarao sa tom gumama. Vozio sam sigurno 4-5 vožnji i naravno padao sam. U svakoj vožnji barem po 2 puta. Znači 7-8 puta sam pao, sigurno. Amortizeri na motoru mi leže super, kočnice mi leže super, samo eto, dosta je klizavo bilo. Vozio sam eto po blatu, isprljao sam se dobro, ono što je najbitnije, napunio sam srce i stvarno mi je, evo, idem kući sada punog srca. I vidite vi vas dve kako ste prljave, a? Strašno. Ne mogu da stignem samo da ih okupam i operem. Ali, ove zime ima zime. Prethodne 2 godine gotovo da snega nije ni bilo u mom kraju. A ove godine, to jest ove zime, iako je zima počela pre samo za 10-ak dana, već 2 puta je sneg bio i zadržavao se po nekih 5 do 7 dana u mom kraju. Temperature su također niske, danas evo neki kišan dan. A inače, ovih dana mraz je bio i temperature gotovo da nisu prelazile 0. Iako je veoma hladno, krećem se po prirodi. To ništa ne menja kod mene,
samo što eto, ne snimam ove avanture sada. Iz razloga jer je jako hladno, a moji prsti po jakom mrazu imaju ograničene sposobnosti. Pipljiva je ova oprema za snimanje, baterije su male, kamera je mala, nosači su jako mali. Tako da ne mogu lako da se snađem dok skinem rukavice, dok sve to stavim na svoje mesto, košta puno vremena. Međutim, uprkos jakim mrazevima, jakoj zimi, ne želim da propustim da snimim i zabeležim Milicinog odrastanje. U ovom delu videa prikazat ću neke njene snimke od prethodnih dana. A nastavit ću tokom ovog videa i ubaciti još par kratkih snimaka kada nešto budem radio i zabeležiti neke Milicine zanimljive trenutke. Ona sada ima 5 mjeseci, Zoricu je odavno prešišala sa poslušnošću, a postala je i glavni ljubimac. Jako je interesantna, smešna, zanimljiva. Ali voli da uči i stvarno je posvećena učenju i ispunjavanju mojih zahtjeva. Jel' tako mi, Tojka? Joj, kakva si blakava, pogledaj ti ovo. Pa ko da te kupa više? Ajde, idite napolje igrajte se. Ajde, napolje. Još par puta tokom ove zime snimit ću neke videe sa Milicom da bi zabeležio njeno odrastanje, a onda kada zima prođe i kada dođu topli dani, krenut ćemo ponovo da snimamo kampovanja i naše avanture po prirodi. A nadam se da ćemo do tada naći način i Zoricu da povedemo sa nama, pa da svo troje idemo i uživamo u lepotama prirode. A sada bacimo se na posao, izvadimo ovo fabričko ulje iz Kawasakija, sipajmo mu novo i spremimo ga za sutrašnji trening. Da, i ručice moramo da stavimo. Ulje smo zamenili, sada možemo još ručice i to bi bilo to što se tiče onoga što smo planirali za danas. Baš se pitam kako će da stoje ove ručice, malo sam ih uzeo na pamet, ali sada ćemo to sve da vidimo. Pa možda to i ne bude loše. To je to. Mislim da sam ih lepo uštelovao. Samo da vidim. Pa dobro. Ne izgleda to toliko loše. A da ništa od te dodatne zaštitne opreme ne može da ulepša motor. Može samo da ga naruši. Ali s ovima sam zadovoljan kako su ispali. Jel' tako, društvo? Zorka, gde si bre Zorice, gde si? Vreme prebrzo prolazi. Dani lete, Milica je sve starija i starija. Sve je veća i veća. Već ima 6,5 mjeseci.
Vreme od kada je bila beba pa do sada proletelo je. Sada je velika devojka, poslušna je i jako je dobra. Zima prolazi, njena prva zima je prošla. A ja sam tokom ove zime uspeo da uklopim par svojih slobodnih dana sa lepim sunčanim vremenom. I to slobodno vreme koje sam uklopio sa lepim sunčanim danima iskoristio sam upravo na ovaj motor. Trenirao sam, odvezao sam par treninga preko zime i to se na ovom motoru i vidi. Kawasaki više nije nov. Iako je odradio svega 3-4 sata, to se na njemu poznaje. Današnji lep sunčan dan i ovo moje slobodno popodne poklonit ću baš ovom motoru. Opraću ga lepo, skinut ću plastike sa njega i počastiti ih novim nalepnicama. Prelepe nalepnice. I tako će ovaj lepotan biti još lepši. Biće pravi lepotan. Danas ću lepo oprati motor, skinuti plastike sa njega, vratit ću ih sa skroz novim izgledom. Milici je prva zima prošla bez ikakvog problema. To je pas koji ima takvu dlaku i takvu kožu koje niske temperature ne smetaju. Njoj ništa ne smeta da se i po mrazu uvalja u blato ili u baru. Šta više, ona čak to i obožava. Za razliku od Milice, Zorica je rasa koja teže podnosi niske temperature. Tako da ona uvek bira put kojim će zaobići baru ili eventualno preskočiti. Ne želi po mrazu baš da zgazi u vodu. Zorici nije ovo prva zima, ali prošle verovatno se ne sjeća jer je bila baš beba. Tako da sada u prvi sneg zgazila je oprezno, ali brzo se navikla. Ona zaboravi na hladnoću kada se zanese u igri sa Živkom i Milicom. Živko je ovo bila 8. zima. I tom psu zima kao da ne predstavlja ni najmanji problem. On u svoju kućicu retko kada ulazi. Uvek bira da spava ispod otvorenog neba. Taj spava i u snegu i u blatu. Njemu krpara ili neko ćebe ne predstavlja nikakvo zadovoljstvo. Ima on svoju toplu kućicu, ali retko ulazi u nju. Čak i kada je u blizini svoje kućice, uvek se odmara na kućici. Retko kada u kućici. Ne sjećam se kada sam ga zadnji put video da uđe u kućicu i legne na svoje toplo ćebe. Kawasakijeva prva zima prošla je sa svega par treninga. Ovaj motor sada ima par sati i ima par i ogreboti. Padalo se sa njega, treniralo se, napredovalo se, ali padovi su neizbježni. Kao što sam rekao, ovo popodne posvećujemo ovom motoru, danas mu dajemo skroz novi izgled. A za svega 2 nedelje počinju trke za šampionat Srbije, tako da ovom motoru u naredno vreme nema odmora. Lepljenjem novih nalepnica i davanjem ovom motoru novi izgled završavam sa ovim videom i predstavljanjem ovih motora. Takmičenja kreću iz vikenda u vikend. Ovaj motor će se takmičiti zajedno sa mnom i nećemo imati odmora. A kao što sam rekao, došlo je vreme i za lepo vreme. Tako da i naše avanture se sada nastavljaju. Krećemo svi zajedno da kampujemo i da snimamo nove avanture. I nakon ovog videa slede kampovanja i naši doživljaji iz prirode. Idemo da spavamo pod otvorenim nebom, tamo gde nema asfalta, betona, gde nema čak ni puta. Idemo da gazimo travnjake, šume, kamen.
Ja bih samo još jednom želeo da se zahvalim svima koji su pomogli da ovaj motor dođe u naše dvorište. A želim da se zahvalim i onima koji su uplatama preko PayPala pomogli da ovaj kanal poraste. Hvala vam svima. Od srca.